ste ljudi, ono su Magic Games DM, ljudi, dobrodošli na ovaj klip. I ljudi, danas ću vam pokazati kako igrati veoma jake igrice na vrlo slabom računaru. Ljudi, znači ovo je ekstra fora, samo trenutak, znači stvarno je ekstra fora. Ja sam probao, prvo sam skinuo The Amazing Spider-Man 2 i veoma mi je bagalo, tako da sam kucao, znači kopao po netu i našao ovo. Znači ovo je ekstra fora, tako da ja sam onako ušao na net, pa da ne dužimo da vam pokažemo kako to izgleda. Ok, na primjer ne obraćajte pažnju na moj desktop, zato što sam nešto pokvario, nema veze, nebitno. Znači idete desni klik na My Computer, idete Properties i sad sačekate da vam se to očita. Kada vam se očita, znači vidite, meni je veoma slab komp, znači jedino što imam je ovaj, kako se zove, procesor, znači procesor mi je dosta dobar, system, ok, to je to. Znači 512 MB RAM i 3.01 GHz je procesor. Da ne dužimo, kada uđete na ovo, ići ćete na Advanced i kada uđete na Advanced idete na ovo prvo. I sad, bit će vam na ovo drugo, ja mislim. I sad idete samo Adjust Best Performance, idete Apple. I sad vama će se pojaviti ovako, znači ovo će biti sivo. Znači ovo će biti sivo, znači sve će biti sivo, tako će morati, pošto je to tako, znači ovo je veoma dobra fora, znači ja tako igram GTA 4 na mom kompjuteru, tako da to je ljudi što se tiče ovog klipa. Ako vam se klip svidio, obavezno ga lajkujte, tako da to je